Razumeš? I stojim iza toga. Da ste djelovali hladno na svadbi, stojim iza toga. Da ste mi djelovali da se nikad niste voljeli, da se bilo. Ja imam pravo na svoje mišljenje. Šta je to druga priča? Šta je to tačno? Ne, nije to tačno. Pa naravno da nije tačno. Šta lupaš, glupo? Šta ti kao? Da, to je druga priča. Reci, nije tačno. Kako ja kažem, nije tačno. Ne, neću da komentariš to, niko nije kompetentan da komentariš. Pa nemoj sada se reći, jer što se šta? Ono je opet da je to istina. Gledaj kratak, nego ceo snimak. Prilazi, jer sam ja tebi prilazio i... Neću govorim ništa, brate. Neću govorim te gluposti. Čekaj, nemoj sad posjetiti, ja ispadam debil. Ma li! Nemoj da me brani niko! Voli vas više niko. Hvala Bogu da to ima snima. Veruj mi, Nadeža, sa sve... Hvala Bogu da to ima. Svaka čast. Šta svaka čast? Šta mene napadaš to što ih se zjebuvao? Šta sam ja kriva za to? Ja muvo nju. Ona je rekla da nisam ja rekla. Sviša, voli me kure, samo mi guraš neći nita. Ja sam sad odesio razrešio to. I priznala je.